Pitaću te, Ciudad Real, verovatno po svačijem mišljenju je najbolji tim u ove dve decenije. Onako dominacija i moć na jednom mestu u jednom trenutku je bila neverovatna. Kako je bilo biti član takve ekipe i uopšte, mislim, pričamo o tome, zvezde, ne zvezde, ko, koliko igra, kako, šta, kako je to delovalo u Ciudad Realu, ko je bio zadovoljan, ko je nezadovoljan i kako je sve to funkcionisalo, malo onako prisjećanje. Evo ga, Šterbik se oprašta, pa možemo i tu malo omaž da damo. Pa ja bih tako rekao, stvarno, kad pogledam za nastat i za naprijed sad, pogotovo to vrijeme sad, ja isto ne volim pričati u prošlosti puno, jer onda stalno navisujem kad sam ja, nešto, pa tako dalje. Nije to moj način priče ni života, ni ja se ne hvalim puno, ne želim se hvaliti. Jer kad god me neko pita, ja kao uvijek pitaj nekog drugog novinara ili koga god o tim stvarima. Tako da, ali treba to reći stvarno, ja kako god gledam nazad, taj Ciudad Real je bio najbolja ekipa, možda čak svih vremena. Jer takav 17 igrača u jednoj grupi, mislim da to neće nikad više imati. Jer stvarno i ko igrači i pogotovo ko ljudi, mislim da stvarno, ja ne znam šta bih rekao, samo superlativ i tamo stvarno, kako se kaže, tako je bilo jedan za svi za jednoga i to je već ono obrovena faza, ali tamo stvarno tako bilo. Došao na teren, igraju utakmicu, ja došao napad, neko me malo udario, nije ni trebao reći, Didi odmah je vidio to, odmah se to vratilo, Petar, Bajo i tako dalje, što smo više igrali odbrani i bili pametni odbrani. Mislim, kad je bila frka svi zajedno, kad išli van svi zajedno, nije bilo, dobro, naravno, u slobodno vrijeme grupe Balkan, tamo i kafica, stalno mala zebancija, sjedili po dva sata, ovi Španjolci, svi brzi malo okolo, sve se zna kako oni živi, u Skandinavci, malo onako svoj način, tako dalje. A kad smo bili na terenu, svi zajedno, stvarno, i kako tamo tu je rekao, tamo stvarno bio taj neki slogan, živi ko šampion, znači radi sve, treja ko šampion, pij ko šampion, jedi ko šampion, fešta, znači sve u maksimumu, tako da. I tako je bilo, ne znam šta druga reč, i što kažemo sad, Arbi, moj dobri prijatelj, lepi se oprašta, i on je jedan dio te priče. Mislim, ne znam, sad ako njemu priča, ne znam, mi svi ga znamo, kad si ga pogledao, mislio si da se mu ne da ništa, onda je ušao u gol. Znači, uopće nije ima priča, znači gubimo mi 3, 4, 5, 6, 7, sjećam se jedan utakmice na početku, kad sam ja još došao, gubimo po vremenu, sam upeljao mislim na 9 razlike, 8 razlike. Mm-hmm. Dođemo u gledrovo, ja da sam nervozan, kako ćemo biti, dobro, ovi svi mirni nešto. Kada samo mirno polako, ništa mi dobe na kraju 2 razlike. Hoću reći, uopće bio takav, poslije dođeš takvu mašinu da uopće nemaš ti osjećaja da ćeš ti izgubiti. Nikako. Kako god kupiš, kako god, šta god radiš, ti nećeš na kraju izgubiti. I to je taj bio pobjednički mentalitet te ekipe što smo sad, sam ja bio 3 godine, znači usvojili sve što smo mogli usvojiti u jedne godine, čak sve titule što smo postojali na svijetu i to je stvarno jedna lijepa priča. Da. Ne znam šta bi uopće rekao, stvarno prelijepa priča i šteta što je tako završio na kraju s tim klubom, ali ja mislim isto opet po toj, kad pogledaš, to ne može dugo trajati jer to stvarno bila jedna predobra priča da bi predugo trajala.